da prošli na epizodom kao što vidite naslov videa, našemo da šutiramo Milošu penale. Tako da ajmo da krenemo. Gde je Miloš? A? Tamo, tamo. Ajmo. U hladu to će. Dođi ovamo. Ja sve vidimo da bi. Bravo, mladi Miloše. Ovo da jabuka. Šta je bilo su meni? Mladi Miloš. Poginu ću. Ovo nije. Snilo si mi dva gola, snimo jedan. Evo ga, ođe sjedim, evo ga. A šta kući? Ovdje mi samo šuta lopt, onda mu ode u papiru, samo gazi i ne gleda tu gazi. Pa će ja nositi uči gore. Na ovo pazi i to, pa ne. Pa i onaj krič, pa ništa.